Litijum je tema koja ovih dana ponovo deli domaću javnost. Od njega se prave litijumske baterije koje pokreću vozila budućnosti, električne automobile. Mi u Srbiji imamo fabriku koja ih proizvodi i u nju nas danas vodi naš Boris Šuman. Borise, o kojoj fabrici je reč? Radi se o fabrici Elevenis koja se nalazi u Subotici i u kojoj se mi nalazimo trenutno sada i iz koje već baterije proizvedene od strane stručnjaka iz više zemalja, ne samo Evrope nego i sveta, odlaze put proizvođača električnih automobila i nadamo se da će uskoro ući u njihovu serijsku proizvodnju. Jer bi to značilo da će ovo pilot postrojenje u kojem se mi nalazimo prerasti u jednu megafabriku. O tome razgovaramo sa začetnikom ove ideje u Srbiji, gospodinom Nemanjom Mikaćem. Dobar dan i hvala vam što ste nas ugostili ovde u ovom postrojenju. Pa dokle ste stigli u implementaciji te vaše ideje da Srbija bude mesto za proizvodnju ovako sofisticirane tehnologije? Dobar dan svima, hvala što ste došli. Stigli smo, uradili smo veoma mnogo. Mi već radimo na ovome 4 godine i od jedne ideje, od koncepta, gde smo mi prvo zamislili koju zapravo bateriju da proizvodimo i kako to da radimo, mi smo napravili jedan laboratorijski centar prvo, gde smo zapravo razvili prve male baterije, neke veličine recimo kao sat ili za telefon, i to smo radili 2 godine. Nakon toga smo krenuli u razvoju ovog pilot razvojnog centra u kom se sada nalazimo, i on je pušten u rad pre nekih 1,5 godina. Mi od tada faktički pravimo prave uzorke, odnosno pravu veličinu uzoraka koja zapravo ide u jedan automobil, u jedan autobus, u jednu radnu mašinu, kamion ili u neko stacionarno skladištenje energije kao recimo vind ili solar. Trenutno mi proizvodimo svaki dan i šaljemo, odnosno izvozimo potencijalnim kupcima koji će kasnije kupovati veće količine iz te buduće megafabrike. Šta ta mega fabrika podrazumeva? Kolika bi to investicija bila, koliko bi radnika tu moglo da se zaposli i šta bi sve to značilo za privrednu sliku Subotice, i ne samo Subotice, nego i šire? Mega fabrika je nama praktično samo jedna odskočna daska do onoga što nas čeka i to je zapravo poslednja faza proizvodnje koja je za nas i dalje mala. To je investicija od 80 miliona evra, to je dodatnih na naših već 110, dodatnih još 180 radnih mesta, i jedan osrednje veći prihod za Suboticu, ali ono što nas zapravo čeka kasnije su gigafabrike, gde će to da se desetostruko poveća, a iz megafabrika za sama za po sebi ima za cilj da uradi prvu prodaju, poslednju validaciju i da ovaj projekat bude u potpunosti bankabilan za sve evropske i američke investitore. Vi ste Subotičani, je li tako? Tako je, ja sam rođen u Subotici. Školovan u Srbiji ili u inostranstvu? Završio sam Subotičku gimnaziju, pa posle sam otišao na TMF, Tehnološko-metalaški fakultet u Beogradu, i da sam završio osnovne studije, a onda sam master studije završio na Imperial College u Londonu. Zašto niste ostali na zapadnoj Evropi, već ste odlučili da se vratite u Suboticu i kako ste uspeli da privučete sve te silne ljude sa svih meridijana da dođu ovde u naš grad? Mislim, ja prosto živim ovde većinu svog života. Živeo sam nešto malo u Nemačkoj i u Londonu i prosto hteo sam da napravim nešto veoma veliko i bitno za Srbiju. Hteo sam da pokažem svetu da u Srbiji može da se napravi nešto što je vrhunac svetske tehnologije i prosto imao sam sreću i resurse da krenem s tako ambicioznim projektom i da prosto napravimo nešto što tehnološki Srbija nikada nije mogla da izveze i sada se otvorila ta prilika sa tehnologijom litijumskih baterija i ujedno smo sa našim znanjem, idejom projekta, strategijom i neku ruku harizmom uspeli da privučemo 21 nacionalnost koja trenutno živi u Subotici. Sa svih meridijana. Tako je, ja uvek kažem, od Kine do Portugala i od Afrike do Norveške, pa sve između. Hvala puno na izdvojenom vremenu, hvala vam što ste nas ugostili i nadam se da se već sledeće godine vidimo u megafabrici sa novom pričom. Biće nam zadovoljstvo da vas ugostimo u prvoj evropskoj megafabrici LFP baterija. Hvala što ste bili i prijatno. Tako izgleda fabrika za proizvodnju najsavremenijih baterija za električne automobile i ne samo električne automobile, već i mnogo širi spektar proizvoda, koje se nalazi upravo ovde odakle se mi javljamo, iz Subotice. Studio. Hvala Borise, tebi kao i tvom sagovorniku.